Evropska unija dolazi s pravilima, je. To je ono što mi radimo, to mi u Srbiji, ne znam kako je kod vas. Mi volimo se kurčimo. Što mi volimo se kurčimo? Ste primetili to? Brate, mili. Srbija do Tokija. Kad god neko izgovori Srbija do Tokija, Srbija postane manja. Kao predivno je, zato što mi volimo se kurčimo sa Japancima. Znaš, jer Japan je tamo negde, oni su tehnološki, brate, mili, ja se sećam kad sam prvi put sreo Japance, koliko je to bilo meni zabavno. Mi smo bili u Budvi, na festivalu u Budvi. Ako niste bili, posjetite, to je predivan ruski grad. I ne znam da li znate, ali ne postoji infrastruktura puteva kod nas nešto preterano dobra i onda od Budve do Beograda imaš 700 km ili ti 17 sati autobusom. I onda smo mi sedeli 17 sati autobusom, bez interneta, bez ičega. Ja sam bio tamo, hteo sebi da odgrizem stopalo, nisam mogao da verujem šta gledam. Samo sam bio u zonu, umreću u ovom jebenom autobusu, bez interneta i tehnologije. Onda pogledam pored sebe i vidim dva Japanca. I to su bila dva najsrećnija Japanca na planeti Zemlji. Ovoliki osmeh, uperuju prstom u sve, fotkaju sve živo s onim robotima od fotoaparata, govore, idu sreća, kao što je ovaj, koji kurac, srećan, što 17 sati putuje 700 kilometara. Brote mili, ali on normalan. I onda sam shvatio, pod jedan, zato što je ovo prvi put da on može da vidi pored čega prolazi. I drugi razlog, zato što je Japan tehnički najsavršenija država na planeti. Oni su najnaprednija država na planeti. Kad god Japanac putuje u inostranstvo, on u stvari putuje u prošlost. Mi uzimamo turistički aranžman, on uzima vremeplov. On ne može da veruje šta vidi. Zato uvek idu zbunjeni gradom. Hajde malo. Prevešću. Ja vam to vidio. Sijalica. Pričao mi deda o ovome. Ti to zašrafiš. To crkne. Moraš da odšrafiš. Zašrafiš novu, ne znam, od narodu. Idu po gradom, gledaju one bilborde i kao... 2D, jevo. Ne znaju za treću, ne znaju, jevo. Uvijek hoće da se fotkaju s tobom i kao, nije robot, jebote. Ovako izgledaju, jebote, u prošlosti nekada, jebote. Jedino kad se osjećaju kod kuće, kad dođu kod nas u Srbiju, svu razrušeno i kao, Godzilla. A mi, ne, Vučić. Kako smršati, jebote? Kako smršati dok živiš na Balkanu? Nikako, nema šanse. Ja gledam, bre, svi džogiraju, svi rade neke vežbe, svi idu u teretanu, brate, mili. Koja je posvećeno za teretanu? Najgore kod teretane, što kad odeš u teretanu, samo pričaš kako si išao u teretanu. I svaka tema ti je šta radiš u benču. Koliko dižeš iz benča, koliko si serija uradio, to ti se pretvori u život. Pa kao živi. A ja ne mogu to, ja moram na dijetu, moram da pazim šta jedem, moram da razmišljam o voću i povrću i da li ima šećera i nema šećera i to je veoma teško kod nas. Jer non stop dolaze gosti u Srbiji. Ste vidjeli, imate vi strance, vam dođu stranci? Ste vidjeli strance, divan narod jebote. Brate, mili, koliko su oni srećni, samo idu za tobom. Ti inače kad sediš kući sam, ti mrziš sve što hoda, živi, postoji, smrdi, prdi, mrziš vladu, jebem ti život, šta su nas zasrali, ovo što postoji, znači sve ćemo da ih pobijemo, jedva čekam izbore da opet izgubimo, znači... Moramo napravimo neku revoluciju, moramo nešto da uradimo, znači sve, a onda čim dođu stranci, ova zgrada iz 1801. Naša časna i velika istorija, stranac prati, slušaj, dok ste vi bili kolonija, mi smo bili carstvo, car Dušan i sve ostalo, bla, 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 a stranac samo ide za tobom i kao, a ima nešto se jede. A što mi volimo? Možda gladujemo cele godine, ali to je zato što čuvamo za kad stranci dođu. Brate, kad dođu gosti mi kao, evo ga. Vadi fondove, ulazi u kredit, jebote, vodimo strance da jede i stranac kao, šta je vaša narodna kuhinja? I mi kao, šta? Šta je vaša narodna kuhinja? Na Balkanu, da. Moraš budiš iskren sa strancima. Jel se kažeš, slušaj, stranac, naša narodna kuhinja je tehnički sve što Turci nisu odneli.